Kada se jednog dana bude pisala hronika ili istorija valjevske rock scene, svakako ne bi bila potpuna bez imena današnjeg gosta u jutarnjem intervjuu Saše Stefanovića, koji je veći deo svog života proveo uz bas gitaru. Pa to je neki splet okolnosti, šta znam, nisam ja to planirao, to me samo našlo, znači nekako me bas upecao kao instrument. U tadašnjoj ekipi smo svirali, svi ljudi koji znaš i ti, znamo se svi po gradu 100 godina, Nemanja Protić, Bane Nikolić i ta stara ekipa, i falio nam je neki basista, jer taj jedan koji je svirao nije odgovarao našim kriterijumima tadašnjim, jer smo imali mnogo visoke kriterijume, znaš kako to ide, mislim, počinjemo da sviramo, pravimo svoje pesme, ne znam, to je bilo neka, ta 89. 90. godina. I ja se potrefim da zrastu, odem kod majke u Nemačku i tamo nekako preko neke veze upadnem da perem čaše u nekom lokalu. Jer nemački nisam znao, nisam mogao da uslužujem goste i Nemce, na engleskom ništa ne čuju. Ja tako zaradim neku lovicu i kupim bas gitaru, dođem u Valjevo u ono najgore vreme. To je bilo u stvari 90. godine, nije bilo 89. Tad je već počelo ono sve. Oko raspada bivše Jugoslavije i ja se pojavim u Valjevu sa bas gitarom. Prve godine, kada su tešnjarske večeri počele da se održavaju i izvan Tešnjara, Saša imao i svoj prvi nastup kao bas gitarista. Dodaje da su u prvim danima i godinama njegove muzičke karijere u Valjevu postojala mesta na kojima se mogao čuti i čvršći zvuk. Tada je bilo mesto za sve, ne samo za tu neku manje popularnu muziku, međunarodno, moglo je sve da se vidi. Imali smo i Dom kulture, funkcionalan Dom omladine, gde su mladi svirali, gde smo gledali najbolje koncerte možda u tom periodu. Da ne pričam kasnije kada je došao Kiza i Central klub, pa čak i po kafićima. Sada je tu malo drugačija situacija, faktički nemamo Dom omladine. Iako ne samo u našem gradu, već i u čitavoj državi preovlađuje novo komponovani zvuk, Saša sa svojim kolegama i koleginicama uspeva da razbije monotoniju i jednoličnost muzičkog žanra koji je svuda oko nas. Razbijamo, tako je, ali to se dešava u nekim kafićima, u nekim objektima koji nisu te namene. Jasno je da se neki muzički program bi trebalo da se izvodi na bini, malo izdignuto na pozornici, tako je jednostavno praksa i pravilo da se to dešava. To mi nemamo, takav kafić ne postoji, niti klub, kao što je bio Central klub koji je imao svoju opremu, svoj razglas. Bukvalno se pojaviš tamo sa instrumentom, uključiš se i sviraš, nemaš nikakve muke oko nabavke razglasa, oko nabavke prevoza, ne znam nija čega. Takav je sistem bio tada i to je jednostavno, ne mislim da ima dobrih 15 godina kako je to prestalo da postoji u Valju. Naš sagovornik sarađivao je sa brojnim valjevskim rock grupama koje su ostavile značajan trag na valjevskoj muzičkoj sceni. Najdraže mi je naravno ti sami počeci, ta priča Nemanja Bane, Neuro Rockstar, tadašnja Dementija, pokojni Milan Ješić, koga se svi sećamo kao izuzetnog čovjeka i gitariste, to jest basiste. Neuro Rockstar 1997. godine na tragičan način ostaje bez jednog člana, Milana Ješića. Od te godine Saša, Bane i Nemanja sa puno emocije i pažnje neguju uspomenu na svog kolegu i prijatelja. Sa Ješom je bilo mnogo zanimljivo i mnogo nam nedostaje sve ove godine i eto što kaže, Valjevo je izgubilo baš jednog vrsnog muzičara i mnogo dobrog čovjeka. Nesporna je činjenica da je Valjevo iznedrilo mnoge talentovane i uspešne umetnike. Da bi se ta tradicija nastavila, čini se da nedostaje jedno mesto gde bi mladi talentovani ljudi mogli da grade i unapređuju svoj talenat, a sa druge strane, to mesto bi moglo da posluži kao mesto koje bi obrazovalo i negovalo publiku za razne umetničke sadržaje. Nemamo Dom kulture, nemamo Dom omladine. Imamo kao zgrade, ali nemamo ih kao takve da rade svoj posao, da malo edukuju mlade i to. Pa su čak izgubili, sećaš se kako je bilo ranije, dođemo, platimo kartu, ulazimo na koncert, ili ako nemamo kartu, snađemo se između sebe, razdeli se lova, da se uđe bar na koncert, nema se za piće, ali se ima za kartu. Ti sada nemaš, sada su mladi izgubili naviku da kupe kartu i da uđu na koncert. Jer jednostavno sve to imaju besplatno po tim kafićima, nema ništa protiv, neki imaju kafići i klubovi, svoj program, ali mislim da bi to neka institucija tipa Dom kulture, Dom omladine trebalo da malo edukuje mlade sa te strane, da uđu na koncert, da kupe kartu.
Saša navodi i jedan krajnje čudan primjer iz našeg grada. Preko puta, to jest pored doma omladine, postoji dom penzionera. I ja prolazi se jedno večer, vraćao se tamo pored Mefija i mislim, nadrealna scena. Unutra se vije kolo, penzosi igraju, mislim, svaka čast, ono, ljudi su vitalni, hvala Bogu, sve super. A preko puta, mladi u parku piju pivce i sviraju, ovaj, kako se zove, akustične gitarice i dolazi policija i legitimiše ih. A dom omladine zvrli prazan, tu nema ništa, ništa se ne dešava, godinama unazad. Ukazuje i na još jedan nedostatak u Valjevu. Gradu, našem gradu nedostaje ozbiljna radiostanica sa ozbiljnim programom, sa ozbiljnom muzikom, raznoraznom, kvalitetnom pop-rock muzikom, eto da kažem. Da kažem da je to što nam nedostaje. Naš sagovornik mladim ljudima preporučuje da se bave muzikom i dodaje par saveta na osnovu ličnog iskustva. Znači, muzika oplemenjuje i dušu i sve, ne samo tebe, nego i one oko tebe koji te slušaju. To je to, šalješ im uglavnom pozitivnu energiju kroz muziku. Neka se bave muzikom, ako mogu, idealno bi bilo da pokušaju to i akademski, znači da idu u muzičku školu. Ja sam to propustio i mnogo mi je žao, ali bih svakako preporučio da se ode u muzičku školu. Valjevo ima super muzičku školu, znači odlično, odlične profesore i tu mogu gomilu stvari da nauče. Ja tu nisam naučio gomilu stvari u mladosti, eto to bih mogao da kažem da se vratim unazad. Da bi bilo divno da sam to nekada radio, da sam upisao muzičku školu, eto, ali nisam, nego sam se sam učio. Ima i to svojih draži, naravno, ne kažem, ali svakako da pokušaju akademski pristup, bar nižu muzičku da završe.